Znam, sve mi je jasno. Nedostajalo vam je ovo pomeranje moje čuveno, nedostajalo vam je moj seksipilan glas, nedostajalo vam je sve moje, raznorazni zvuci koji se čuju kada ja snimam, raznorazni insekti koji me ujedaju prilikom mog snimanja videosnimka, sve vam je nedostajalo, znam da vam je najviše nedostajao zvuk mog komšinog petla, koga više na žalost ili na sreću nema, no dobro. Ćao ljudi, dobrodošli nazad na kanal Igorove recenzije. Nije mi bilo jedno mjesec dana i dva, znači mjesec dana i dva, tri, četiri dana, nebitno. Sve to sada iza mene, malo se radilo, malo se i moj glas nešto nije u redu s mojim glasom, izvinjavam se, ali sve što, kroz šta sam prošao nije ni čudo, no preživeh ja nekako, evo mene ponovo sa vama. I hvala vam puno na nestrpljenju, na raznoraznim porukama, gde si, šta si, jel si živio, su te kidnapovali, kako da te spašavamo, i tako dalje, i tako dalje, nego sve je to dobro, dragi moji. Šalu na stranu, potrebno mi je bila malo i pauze, malo da se zarade parice za nove knjige, za nove stvarčice, ide duga i hladna zima, tako da razumete me već. Što se tiče mene i mog kanala, sve ostaje isto, ja se samo nadam da ova sveća neće prouzrokovati da posle snimanja videa zovem vatrogasce, zato što je nešto pomahnitalo, ono dobro. A svi znate koliko ja volim mirisne sveće i volim jednostavno da upalim sveće od ranog jutra, zato što kažu da to valjda isteruje negativnu energiju, nego ja sam sada full pozitivan i nadam se da ću tako ostati do kraja, bar dana, ne treba više. No dobro, što se današnjeg video snimka tiče, meni je pre svega dugujem veliku zahvalnost i pre svega hvala na strpljenju ljudima iz izdavačke kuće Makondo. Oni su mi ljudi poslali dan, dva nakon mog odlaska i bilo mi je zaista krivo, ali šta da se radi, jednostavno nije bilo do mene. I hvala svim divnim ljudima iz izdavačke kuće Makondo na strpljenju. Evo, napokon tu je, jer ja ne volim da budem kao neka, ne znam ja sad, lujka koja će eto zahtevati neke knjige, kada dobijem tu knjigu ili knjige, nebitno, da se ja pravim lud sada, ja dobio sam knjige, wow, niti će se oni osiromašiti time, nego jednostavno, znate, onako kada vam savest ne da mira, to je nešto najgore. Tako da sam, verujte mi, jedva čekao i koliko god da sam umoran i nebitno je to, verujte mi, skroz. Jednostavno dugujem svim tim ljudima, ne samo njima, već i neafirmisanim autorima, kako domaćim, tako i stranim, i slike, i svašta nešto. No dobro, ja se nadam zaista da me razumete i to mi je nešto najbitnije. Jao, šta mi je s glasom. Što se tiče izdavačke kuće Makondo, ja sam nju otkrio sasvim slučajno, jer ja pravo da vam kažem, znate i sami koje su naše poznate izdavačke kuće i obično se tu uvek osvrćem, tu negde obitavam, što bi se reklo, i ne idem dalje i uvek nekako nemam potrebu da istražujem nešto šta ti ja znam. Bože, šta mi je s glasom. Malo sam promukao, izvinjavam se ako nešto bude, ako nešto ne bude kako se treba, ako se nešto ne bude dobro čulo, se tapetko pomozi mi. Što se tiče njih, zaista sam ih onako otkrio sasvim slučajno i nakon mog otkrivenja njih, jednostavno shvatio sam da je ta izdavačka kuća jedinstvena sama po sebi, zaista se razlikuje od ostalih izdavačkih kuća, zato što se ta izdavačka kuća najpre bazire na izdanju stripova i to je zaista onako super. Kada sam ja kasnije ušao na njihov sajt www.makondo.rs i savjetujem i vama da uđete tamo, pre svega da pogledate lepotu tog sajta, zaista se razlikuje od svih drugih sajtova izdavačkih kuća, jako je pregledno, jako je uredno, nemate, znate, ono da tražite, ne znam ja tamo, da klikćete 500 puta dok ne dođete do nešto za što ste zapravo tu, zaista onako jedinstveno, a prelepo, a pre svega i boje tog sajta i moj glas ode. Sve zaista na jednom mestu i prelepo je zaista sve to osmišljeno i zaista svaka čast svim tim divnim ljudima. Ja nisam sa njima, ne znam ja u kakvoj komunikaciji sad, ne znam ja, 100 godina. Znači ja vam pričam onako moj prvi utisak, a za mene je prvi utisak najbitniji. I bilo mi je drago onako kada sam ih ja kontaktirao, jer mene nije sramota da priznam da ja ponekad kontaktiram te izdavačke kuće, hoćeš, hoćeš, nećeš, nećeš, brate mili, srećno tebi, srećno meni.
I čao, zdravo, prijatno, no dobro, ima nas raznih. I meni je zaista taj prvi utisak zaista bitan i ti ljudi su jako fair i korektni kao ja prema njima, nadam se. Tako da se nadam našoj saradnji, a Boga mi, i nadam se da ćete vi, dragi moji gledalci i knjigoljupci, malo posjetite njihov sajt, posjetite njihov profil na Instagramu i da vidite koja se lepota kriza svega toga. Kao što sam malo pre napomenuo, Makondo nije neka izdavačka kuća koja je tu sa nama decenijama, dakle to je izdavačka kuća koja je tek u usponu, ali to ne znači da ljudi nemaju raznorazne ove postignute uspehe, tako da što se tiče Makondo, oni su nastali 2012. godine i jednostavno, kao što sam malo pre napomenuo, oni se prepoznaju po svom radu na stripskim klasicima. I za kratko vreme su zaista osvojili, da kažem, srca nas knjigoljubaca. A šalu na stranu, oni su osvojili raznorazna važna priznanja za njih i oni su veoma ponosni na to i trebalo bi da budu ponosni. Naprimjer, neka od njih su najlepša ilustrovana edicija na sajmu knjiga 2013. godine, pa onda tiste godine stripski izdavač godine. Dakle, 2013. godina je za njih bila baš onako full godina. I oni su tu, dakle, to priznanje osvojili od strane nedeljnika NIN, što je isto za poštovanje, a njihovo, čini mi se, najbolje priznanje, ukoliko se varam, izvinjavam se, 2014. godine, kada su osvojili priznanje za najbolji izdavač stranih izdanja na Beogradskom salonu stripa, ne sajmu knjiga, 2014. godine. I meni je zaista drago zbog toga, ja svim tim ljudima koji su zaposljeni, bla bla, da želim svu sreću koji celokupnom timu Makondo izdavačke kuće. Što se tiče njihovih izdanja koji su meni poslali, ja, pošto nisam bio tu i jedna osoba mi je preuzimala sve te stvarčice i daje meni onu gomilu zaista knjiga i vidim ja nešto ovo tvrdo, veliko, reko, bože, šta li je sad ovo, da li mi neko nije prepisao kuću, stan, imanje, dvorac, šta li je. Kad ja otvorim, zaista sam se iznenadio, pre svega rudnici cara Solomana, da se ne lažemo, mislim da nema ni osoba koja ne zna za ovu knjigu, čini mi se da ima i film, to jest ne čini mi se, nego mislim da ima. I zaista onako kada se uzmu ove izdanje u ruke, osjetite jednostavno tu lepotu. Dakle, da se ne lažemo, njihova izdanja nisu nešto, da kažemo, ni skupa, a ni jeftina, ali verujte mi, kada sam ja otvorio ova dva izdanja, kada sam pogledao koja se tu lepota krije, verujte mi da uopšte nemojte da mislite da je to nešto preskupo, ne znam, ja, kao što sam ja malo pre napomenuo, uđite na njihov sajt www.makondo.rs i jednostavno tu ćete dobiti sve potrebne informacije. Zaista mi se sviđa kako su oni sve to osmislili, njihove ilustracije su prelepe, ja iskreno volim da čitam knjige koje su sa ilustracijama, nekako mi je tada knjiga dobio onako nekako full doživlje, što bi se reklo, efekt kako god želite i zaista nekako meni iskreno je bolje, kao kada gledate film, tako imam neki osjećaj. Kvalitet je jako lep, zaista mi se sviđa, i uvidi ga ovaj kao onaj brej iz Gospodara prstenova, Smigel, kako beše, isti on, vidite ga, glupuj. Tako da jako mi je drago što smo, eto, da kažem, postigli tu saradnju, da se ne ponavljam, želim im svu sreću. Što se tiče ove knjige, meni je zaista fascinirala, jedva čekam da je pročitam. A što se tiče nešto što me zaista jako prijatno iznenadilo, to je knjiga Harman. Što se tiče ove knjige, ona je, dakle, kao po originalu, ona je kao enciklopedija, zaista je ogromna knjiga, ali veoma je lepo onako na izgledu i onako kad je uhvatite u ruku, verujte mi, osjećaj je nevjerovatan. Malo zvuči možda ovako, ali znate li već mene. Što se tiče ove knjige, ona je na Goodreadsu ocenjena, čini mi se, sa 3,90. Jeste, to je onako solidna ocena, ali jaka, što se mene tiče. Jako je lepo urađeno, vidite tu lepotu, zaista je super. Ilustracije su tu od prve stranice do poslednje, pošto, naravno, kao što sam malo pre napomenuo, to je izdavačka kuća koja se bazira najpre na stripske klasike, i zaista je super. Što se tiče ove knjige, nju je pisao, kako se zvaše, se izvinjavam, znam da je Nemac
per meter jeste, a što se tiče ove Izabelu Krajic, ona je isto Nemica koja je zaista poznata po brojnim, brojnim nagradama, što se tiče ilustracija, crtanja, a tako da zaista žena vidi se da zna svoj posao, a ovo je inače prelepo. Ja nisam neki, znači onako kao, da kažem, fan stripova, kao mali sam čitao Dilana Doga i kako beše onaj drugi, bože, stao mi mozak, nebitno, ali zaista znam da postoje puno ljudi koji su eto kolekcionari tih starih stripova, tako da ukoliko i vi volite ovo, možete da vidite sve na sajtu izdavačke kuće makondo.rs ili na njihovom Instagram profilu i možete ih zapratiti da vidite šta to oni nude, kako nude, tako da eto. Ovo je prelepo također, kvalitet listova je onako super, a znate i sami već koliko je meni bitno da sve to izgleda onako na dodiru lepo. Što se tiče rudnice cara Solomona, isto jako mi se sviđa ovo ovdje, ovaj deo izgleda, znate, ono kao one stare, baš stare knjige, i zaista je sve to super i jedno čekam da pročitam, vjerojatno čitam jednu drugu knjigu, jedne naše srpske autorke, zato što njoj tek dugujem ovaj zahvalnost što je strpljiva i hvala ti puno, znaš ko si. Što se tiče ovog videa, dragi moji, to bi bilo to, meni je zaista, još jednom ponavljam, neizmjerno drago na postignutoj saradnji sa tako divnim ljudima. Hvala im puno na ovim delima, zaista mi je jako drago što će ova dva dela biti na mojoj kolekciji knjiga, što će biti tu. I hvala vam puno što ste tu upotpunili moju kolekciju knjiga sa ova dva divna dela. Ne znam da li ste isto primetili da oni pre svega štampaju svoje dela pisanim slovima, što je isto za poštovanje, što je zaista super. Tako da, dragi moji, ja vam pripremam još raznorazne iznenađenja, samo vi budite tu, pretplatite se na moj kanal ukoliko niste, a ja ću vam donositi samo bolje, samo lepše i ništa drugo. To bi bilo to, dragi moji, ja se nadam da čitate, ja sam jedva čekao da se vratim mojim knjigama, moja najveća ljubav su definitivno knjige, tako da, dragi moji, nadam se da su i vaše. Ćao, pa se čujemo.